Ja sam baš momak za sve, pa čak i za taksiste. Kad čitav grad zaglave i mrcvare građane, i kad ih mrzi ceo svet, ja primim ih u svoj kabinet i oni pristanu na sve moje predloge. Kakav sam majstor za taksiste. Za taksiste? O da, One! tako im dobro radim sve i njihov štrajk odmah se prekine. Pravi sam majstor za taksiste. Za taksiste? O da, One! obećam im ladno subvencije i njihov štrajk odmah se prekine. Imam mozak za sve, štrajkače pobunjene, pozovem ih kod sebe, pričam o čuku ili dve. I kada ih mrzi ceo svet, ja primim ih u svoj kabinet i oni pristanu na sve i deblokiraju ulice. Kakav sam majstor za taksiste. Taksiste? O da, One! tako im dobro radim sve i njihov štrajk odmah se prekine. Pravi sam majstor za taksiste. Za taksiste? O da, One! obećam im kule i gradove i njihov štrajk odmah se prekine. I onda kar i dalje go.